A se pure che rodeo imaga. A se probijemo ovako. Vjerojatno neka davna vremena ova bi sve bila prohodna. Bakarne šljake rastu breze, topole, jasike i slična drveta. Dakle, kad pogledamo jednu šumu listopadnog drveđa i onako u sred šume vidimo nekoliko drveta breza, onda treba da pogledamo šta se nalazi tu. Jesmo li mi ovde usput naišli na takav pokazatelj? Evo upravo smo ovde kod drveta jasike i ja očekujem da se ovde negde pojavi ili da postoje ostaci nekog šljakišta, rudarskog okna ili nečega što ukazuje na rudarsku aktivnost. A mi sve gušće i gušće idemo negde. Moramo da nađemo šljaku. Evo, neki stari šumski put. Ma to su staze samo, nema puta. Staze. Jori, kako zalutamo? Nećemo da zalutamo, Ljiljo. Nećemo da zalutamo, ništa ne brini. Nema gde da zalutamo. Jel baca neko mrvice da znamo da se vratimo? Kako da dođemo, Zorice? Ajde, dođite, Ljiljo. Ajde, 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 Ljiljo, našla sam. Ajde, kad smo već tu, evo, držim u ruku. Može znači, tu lako da se prođe preko potoka. Sad. Evo, i cigle ima, i svašta ima ovde. Jel me vidiš, Ljiljo? Evo me. Ovo ovde je svuda šljaka. Znači, svuda ima. Pa to je ono blizu reka? Pa da. Mogla ruda? Blizu šuma, blizu ruda. Znači, tu negde možemo da očekujemo rudarsko okno. Da. Sasvim. Tako je. Ili je postalo pa je zatrpano? Pa je zatrpano vremenom. Naše, tolike godine. Kako da? Evo ovde na samoj površini komade šljake. Laka do duše. Tako da je moguće da je to od nekih ozbiljnih metala. Šta je tu topljeno, teško je znati, ali s obzirom da je Radan planina i da je ona bogata i rudom gvožđa i bakra i cinka i olova i naravno kao neki nus proizvodi se pojavio zlato i srebro u malim količinama, ali opet dovoljno velikim da to bude razlog za kopanje, za ekstrakciju rude. Dakle, na tragu smo rudarima koji su ovde radili u vreme kad je Caričin grad bio.
Evo ovo je nešto teže, ovo je šljaka gvozdene rude. Gvožđe. Ma ne, uvek teže ovako. Da, ne uvek teže zato što načini prerade rude u nekim vremenima nisu bili ovakvi kao danas. Tako da se dosta rude je ostajalo u tim komadima šljake. Tako da se neretko dešavalo da su tokom 20. veka čitavi kamioni, te neke stare antičke šljake, voženi u topionice i da se ponovo prerađaju. Tu negde bi svakako moralo da postoji neko rudarsko okno. A moguće da je zatrpano, pa ne možemo sad da ga vidimo. Da ga vidimo, ali se vide te brazde baš. Na kraju avanture doći do ovde i videti da su tu ljudi u ovoj šumi nešto radili, da su u srcu Radan planine imali neke ozbiljne aktivnosti. Jer prirodno bogatstvo ovoga kraja je upravo to, ta ruda koja se prerađivala i od nje su se pravili metalni predmeti. Bakar je bio potreban za skulpture, za pravljenje bronze, za bronze, za posuđe, oružje, za posuđe, gvožđe svakako za topu za gozdovane, mačeve, noževe, sekire, koplja, za sve živo. A naravno zlato i srebro za kićenje, dotirivanje, glancanje, za novac, koji je takođe bio jako bitan jer definitivno novac priča. Ovde su bile gomile šljake. Tom šljakom je nasipan ovaj put gore do Šopot, takozvani stari strugarski put, pa smo mi nalazili delove gvožđa koji se privlače, što znači da se radi o rudi gvožđa sa magnetizmom i da ništa nije novo, da naraden postoje u stvari sve vrste rude. Te su stene njima bile neobične. Kome njima? Arheolozima iz Leskovac, jer oni pretpostavljaju da je da su tu bile neke dodatne prostorije uz. Znači, evo, ovi palci. Tačno se vidi da su to veštački stvoreni palci ljudskom rukom. Dakle, to su verovatno horizontalni kopovi za vađenje rude mnogo pre nego što se silazilo u zemlju. Prvo se skidalo ono što stoji na samoj površini.